Kobasicijada u Turiji već 40. godinu za redom privlači brojne posetioce željne da probaju čuvenu turijsku kobasicu. Mnogima je ovo idealna prilika za druženje uz degustaciju, a izlagačima je ovo idealna prilika da predstave svoje proizvode. Jedna lepa manifestacija na kojoj dođemo, lepo se provedemo, lepo zaradimo, pazarimo. Tu ne znaju ljudi već godinama i tako. Prešli smo nekih 400 km da zaljutimo ovu manifestaciju i da dodamo neki još bolji ukus ovim svim kobasicama koje ovde ima. To je lepa manifestacija gde se ljudi druže, gde se obiđe, vide se, probaju privatne proizvode, prodaju se i to po meni treba što više tih manifestacija održavati i bit će bolje. Kao i prethodnih godina, prvog dana manifestacije organizovano je i takmičenje u pravljenju najukusnije kobasice gde se prijavilo oko 20 ekipa. A mi smo od takmičara pokušali da saznamo kako se pravi najbolja kobasica. Vidi, da se tvrdo nadene i da se mete taj procenat koji treba, 2% soli, 0,5% bibera, paprika po ukusu, jedan češanj bijela luka po kili i to je sve. Važno je da se dobro izmeša i da se dobro tvrdo nadene. Začini, sad u začinama, što bi rekao jedan kod nas, matrikulama, to ne smijemo da pričamo, to je tajna već ta ideja kako ide, koliko čega stavljamo da bi ostala neka tajna naša da bi bili opet prvi da pobedili. Sad ko bi izreli svima rekli, onda je to nije više to. Turijska kobasicijada je najveća manifestacija tog tipa kod nas. Svake godine nju poseti nekoliko hiljada gostiju iz Srbije, ali i drugih evropskih zemalja. Kogo dođe lepo će se provesti, može da nađe svaku za sebe neku zabavu, da li voli tamburaše, da li voli trubače, da li voli znači, narodnu muziku. Posle toga opet kulturno-umetnička društva nastupaju na bini i mislim da ova godina je za sada, što i sam jubilej je, da smo prevazišli sve ove dosadašnje godine. U subotu će se održati glavna atrakcija manifestacije gde će i ove godine Turinci pokušati da obore Guinnessov rekord u pravljenju najduže kobasice na svetu. Pored toga, održat će se takmičenje u brzom jedenju kobasice, a u večernjim časovima posetioci će uživati u koncertu Harisa Džinovića.